I dobro jutro ljudi svima. Evo, nakon čekanja punih 4 mjeseca. Punih 4 mjeseca čekanja stiglo je. Dočekao sam i ovo. Stigla je mašina. Evo što vidite ovdje. Hotijan Laser. Počeli su 2003. godine. Moje ime i prezime, težina mašine, dimenzije mašine i naravno serijski broj. Pa da krenemo polako sa otvaranjem ovog paketa da vidimo šta tu on ima i sadrži unutra. Ljudi moji, da naštelam ovu kameru, vidite vi ovo čudo ovdje. Ovo vam je uživanje, ovo je život i uživanje u životu. A? Šta kažete? Pa da se bacimo mi na drugu stvar, to je nastan posao. Kao što vidite, 4 mjeseca je ovo putovalo. Neko je ostavio svoj trag ovdje. Što vidite, neko je ostavio svoj trag. From Hotijan Laser, to Saša Oksanović. Ovdje imate zabravljeno 2 male bravice. Ima 2 male bravice. I kad to odbravite, otvara se čarobna kutija. Bam, što kaže. I sad unutra imate ovako lijep neki zaštitnu, neki kao stiropor, šta je ovo. A ispod toga ljudi, mašina. Sredio sam prostor, kao što vidite, za nešto drugo, za nešto jače, a to je ni manje ni više nego laser za varenje. Ova mašina nije samo za varenje. Ova mašina je za sečenje i čišćenje samog metala. Ovdje sam uzorke neke spremio. Spremio sam jednu dosta rđavu ovu cev, ili ti profil. I sad ćemo da vidimo šta ova mašina sve može. Na početku da vas upoznam samu mašinu. Ovo je iz firme Hotijan Laser System iz Kine. Pascal Liu je moj kontakt i oni su mi ovu mašinu poslali još u septembru mesecu. To jest, mašina je stigla 4. septembra, poslata je možda 2,5 mjeseca ili tako nešto pre. Radi se o laseru od 1500 W. A ću ja to da upalim. Ovdje iza imate osigurače. Imate ovo čudo gdje ću da vam predstavim i to čudo sa strane. Ali za početak laser. Laser, kao što sam rekao, je od 1500 W. Ovo vam je zaštitna plastika koja dosta dobro treba da služi, da čuva sam displej od prskanja. Laser dolazi sa chillerom ispod njega, kao što vidite. Ovo je chiller koji hladi laser. Ja mislim da je negde 18 litara destilovane vode stane u sam kanister chillera. Radi na principu gasa i vazduha. Ovo čudo je ovdje, znate čemu služi, da pokupi svu vlagu iz samog kompresora vazduha. Radi uz pomoć gasa, argona. Ja sam konkretno spremio argon da ga priključim da radi sa argonom. To je 100% argon. Mala je bočica jer meni iskreno mnogo i ne treba. Dolazi sa jednim, ja ga zovem spremište ili kutija, gdje unutra imate bukvalno sve što vam je potrebno za bilo kakav rad što se tiče sečenja, čišćenja ili ti varenja. To je spremište može da bude i za sam optički kabel koji donosi zrak lasera u pištolj. Šta je dobro još kod ove mašine što mogu da kažem u samom startu? To je ovo čudo sa strane. Feeding sistem ili ti aparat koji doprema samu žicu do lasera. Konkretno u ovoj situaciji trenutno, ja što sam dobio sam ovaj feeding sistem ni manje ni više nego sa 2 glave, sa 2 izlaza i sa 2 dela za kotur žice koji možete da postavite i radite u tom trenutku. Kao što vidite, dole imam aluminijum od 1 mm i gore imam čelik od 1,2 mm. Oba su ubačena unutra, oba su spremna za rad, s tim da ovdje u sistemu, kao što vidite, spremite A sistem, to je čelik, B sistem je aluminijum koji je u donjem delu, ili, ovo je novina za mene konkretno, jer nisam znao da ovo može, A plus B. Znači, ovog trenutka kad pritisnem, ja mislim, opet ne znam, ali evo mi, ovamo je jedna
ćemo obe da stavimo u ovaj deo, da vi to vidite kako to funkcioniše. Sada su oba izlaza su ovde. Sada kad pritisnemo ovo da šalje, da izbacuje žicu, kao što vidite, izbacuje obe žice istovremeno. Znači sad prehranjuje ili ti hrani laser sa obe žice. Ja stvarno ne znam koje je to varenje u pitanju, šta se vari, ali o tom potom naučit ću, Bože mili. To je stvar koja može da radi odjedanput dve žice. Konkretno meni sada ovdje je stigao ovaj deo, to sam samo pokazao kako funkcioniše, ali ovdje mi je stigao ovaj provodnik koji bukvalno ima na sebi dupli ovaj ulaz i izlaz. Na samom laseru imate ovakav, imate dupli. Znači izlaz na laseru imate dupli da izađu dve žice. Ovo sam vam samo pokazao kako funkcioniše, ali u svakom slučaju postoji za njega specijalan taj koji ima dve žice. U konkretnom slučaju moj laser je 1500 W kao što sam rekao. Ovaj feeding sistem je sa dva kotura da može da radi. Meni konkretno je sada namešten čelik i aluminijum, pošto ću vam pokazati varenje aluminijuma, varenje čelika, pokazat ću vam sistem čišćenja nekih od metala, skidanje farbe, čišćenje isto, i pokazat ću vam rezanje. Ja ne znam do koliko, ja mislim do 4 mm ili 5 mm može da reže metal. Tako da, još jedna napomena šta kod ove mašine je mnogo bitno. Dobro uzemljenje, dobra struja, dobar dotok vazduha. Ako radite samo čišćenje metala, tu ne koristite gas, već koristite vazduh. Ako radite varenje, koristite gas. I ako radite sečenje, mislim da isto koristite vazduh. Samo na varenju koristite gas. Šta je još mnogo bitno, šta sam uradio u radionicu, u ovom delu radionice, šta sam uradio ovo iznad moje glave. Moram vrata da zatvorim, pošto stvara vakum, i to neverovatan vakum stvara. Namestio sam sistem provetravanja, to jest da izvlači sam vazduh, to jest prašinu ili ti gasove koje će da proizvodim kad radim bilo šta. Da li je to sečenje, da li je to varenje ili samo čišćenje metala. U sva tri dela on ispušta svašta nešto. Mnogo je bitno da imam ovo. Ovo nisam imao u radionicu, ali kako je laser stigao morao sam i to da ugradim. To sam od skoro sam to odradio. Povezao sam sve i sada možemo da počnemo da vam prezentujem onoliko koliko znam. Ne mogu da se pravim pametan da sam s ovim radio, a nisam. Onoliko koliko znam ja ću da vam isprezentujem sam laser i njegove sposobnosti, šta sve ovaj laser 3 u 1, konkretno Haotian 1500 W može. Nastavak. I ovo prvo što trebamo da odradimo jeste spremanje samog pištolja za rad. Ja ćemo da donesem nešto da postavim ispod, da on ne bi klizao, da pištolj ne bi klizao sa ove površine, a i da se ne udara i lomi. Ja ćemo prvo da otvorimo i da izvadimo šta nam treba. Treba nam jedan šrafciger i treba nam, sad ćete vidjeti, zapravo nećemo sad ćemo da varimo i kasnije ćemo da radimo ovo ostalo. Tako da nam treba nam šrafciger, zapravo ne treba nam ni šrafciger. Kasnije ćemo da otvorimo ove šrafove, došrafimo i da izvadimo sočivo koje služi za varenje. Izvadit ćemo sočivo za varenje i stavit ćemo sočivo koje je, kao što i piše, ja mislim ovdje, F800, ona je za sečenje zapravo samo za čišćenje metala. Za sečenje metala i za varenje se koristi isto sočivo koje je sada trenutno njemu i to ću vam kažem tačno oznaku. Međutim, kad radite čišćenje metala, onda se koristi F800 fokusno sočivo za taj posao. Sad ćemo da uzmemo žicu koja
je čelik. U ovom slučaju trenutno ćemo čelik da radimo. A poslije ćemo da prebacimo da radimo i aluminijum. I kao što vidite, ćemo ovo da odmrsimo malo, mnogo je dugačko ovo crevo. Spustit ćemo ga tamo dole da bi ovdje mogli da sredimo ovo. Kao što vidite, sve se ošrafljuje i tu mi treba i jedan ključ. Ključ 13 i ključ 14. 14 se drži ovdje u ovom delu, a 13-ica se u ovom delu ošrafljuje. Sad se... Šta je bitno? Izvući sve napolje, ošrafiti ovaj deo, skinuti maticu i platnu, jednu samo, druga ostaje na samom navoju, provlači se kroz ovaj deo ovdje kao što vidite, vraća se platna, podloška, kako je go zove, matica, tako, vraća se ova čaura stezna ili zatezna čaura. Ovo se koristi, znači ovdje isto imate, ne znam koliko se vidi, ali ovdje imate, vidi se za koju žicu je namešteno. Znači sada koristimo čeličnu žicu 1,2 mm i stavljamo ovaj užak 1,2 mm. Šta je još bitno da znate, kad se stavlja na pištolj, znači najbitnije je da ova ide ispod njega i tu ostaje. Znači tako se steže, to je neka, da kažem, idealna visina, to je distanca. I kao što vidite, to otprilike, mislim otprilike, treba da dođe ovako. To je neka idealna. I šta je bitno? Da ovaj futer, kako god da ga zovu, nosač, bude na nuli. To je mnogo bitna stvar. Zbog fokusa, da on bude na totalnoj nuli. To radite na način što se šrapljava glava i ona se izvlači i uvlači, da bude na totalnoj nuli. Kad ste to završili, pištolj je ovako spreman za rad. Ja ga nisam, možete da ga provučete kroz samo ovu zaštitu, međutim ja nisam zbog rada sa jednim i drugim, to jest i sa čelikom i sa aluminijumom, i onda bi trebao da vadim jednu, stavljam drugu, tako da je najbolje ovaj način. I ovdje imate sva ostala podešavanja što se tiče samog varenja. Ali ja tu neću ništa da čačkam, da diram. Sada ću da uključim laser. Dve stvari trebate da znate kod uključivanja lasera, a to je jedna, da vam je dugme okrenuto, ovo stop dugme, čim sam očigledno laser radi. Druga stvar je okrenuti ključ, aktivirati, otključati sam laser i na kraju stand-by dugme za rad sa laserom. Ovog trenutka laser je aktivan i možemo da pristupimo varenju. I evo ljudi, šta vam je potrebno da bi ovaj posao radili, to jest da bi radili i pristupili varenju. Šta je neophodno i šta treba, naravno? Laser, pištolj, žica, to je jedna stvar i najbitnija. Bitnije od toga su zaštitne naočare. Znači, bez zaštitnih naočara nemojte da pristupate ovakvim radovima. Može da se desi svašta. Ljudi su, to jest, Haltijan laser
dizajnirali su ove naočare malo šire nego obično, što je mnogo bitno za ljude koji ne nose naočare kao, eto, ja ih nosim, ali evo da ih ne nosim, komotno i ladno one staju na oči i završavaju posao. Ako nosite naočare kao ja, one opet završavaju posao i mogu preko naočara, što je meni mnogo bitno. Znači, rukavice zaštitne naočare, provetravanje prostorije ili ti ventilacija i sam laser i možete pristupiti radu. Ovdje kao što vidite imamo dva parčeta metalnih od 5 mm. Mi ćemo sada da spojimo negdje na sredinu, tako što ćemo magnet da stavimo negdje da nam on pridrži i mi ćemo ovo parče da zavarimo. Nema potrebe da radim neko sada pričvršćavanje, da sad pričvrstim ovo. Za sljedeće materijale bi mi možda i trebalo, ali za ovaj deo konkretno mi sada ne treba ništa osim jednog magneta koji će ovo da drži. I sada možemo komotno da pristupimo samom zavarivanju. Jedna čelična četka, ovdje uvijek dobro dođe da se očisti sam var, da vi vidite kakav je ovo var. I kao što vidite ljudi, ovo je var. Neverovatan var. Neverovatna var, neverovatna stvar. Sad ćemo to odraditi i sa druge strane. Nema potrebe više da držimo bilo šta od magneta, nego ćemo samo da pristupimo varenju sljedeće strane. I evo ga ljudi, var sa druge strane. Koliko je jak ovaj var? Pa to ne znam sada da vam kažem. Ali možemo da ga istestiramo tako što ćemo da ga lupimo par puta da vidimo da li će da se odvoji od ovog metala. Ne smijem mnogo da lupam. Da ne bih ljudi, ovom se ne dešava ništa. Niti je dobio krivinu, niti je negde pukao. To je što se tiče metalnih profila. Sad će da probamo nešto tanji materijal, a to je opet lim od 2 mm. Sad ćemo lim da probamo od 2 mm da vidimo da li može i da li će da ga probije. Sve radimo sada, da vam kažem, ovo sve što radimo snagom od 1000 W. Ovo nije snaga 1500 koliko je može, nego je 1000 W snage. Sad ćemo da odradimo jedan var sa ovim delom
tanjim da vidimo koliko i da li probija materijal. Kao što vidite, materijal ne probija. Ne bode, ne seče ga. Ajmo malo da ga očistimo. Evo kako izgleda, ljudi. 2 mm materijal. Sad ćemo da odradimo drugu stranu, s tim da ćemo da mu povećam brzinu žice, da ga hrani na nekih 70. Da ga pustimo na 70, da vidimo koliko će debeo var da pravi i da li će da pravi debeo var. Ne, možda za nijansu, ali je puniji nekako. Var je dosta puniji. Da ga očistim da vidite. Var je dosta puniji. Sa 65-70 brzinom. Ovo je što se tiče samog metala i metala. Gvožđa konkretno ili crnog metala. Gvožđa. Sada prelazimo na aluminijum. I ovdje sam vam sada spremio konkretno par stvari, kao što je flak aluminijumski, buša, naravno neću da trošim dobre stvari. Profil jedan 100 x 20 mm i aluminijumski lim od 1,2 mm. Sve ćemo to da probamo što se tiče aluminijuma, samo što trebamo da uradimo jeste da promenimo ovu žicu. I dobili smo slično kao i prošli put, samo sa 1.0. Sad ćemo malo da izbacimo žicu napolje, kao što vidite. Žica je izbačena i sada možemo da počnemo da varimo aluminijum. Petak ćemo ovaj flah da svarimo jedan za drugi. To ćemo sada da odradimo prvo. Ja se nadam da ću da uspem. Ako ne uspem, jebi ga, probat ćemo drugi put. Da skratimo malo ovu žicu, da mi ne smeta. I možemo da počnemo što se tiče aluminijuma. Hiljadu vati aluminijum mi ne čini se nešto. Kako da vam kažem šta se desilo sad? Evo šta se desilo. Sad ću s ovu kameru da vam snimim. Evo, desilo se to. Vidite šta se desilo. Gas je na nulu. Tako da džabe pokušavam aluminijum da radim, gas je na nulu. Radimo aluminijum nakon
današnjeg dana kad odem da kupim gas. Do tada, i evo nas, novo jutro, novi dan. Šta se juče desilo konkretno? To da je nestao gas u ovo malo čudo ovde. Gasa više nije bilo i nisam mogao da nastavim da radim. U trenutku kad sam trebao da radim aluminijum, tu mi se dešavalo nešto da mi se zaprljalo i samo sočivo. To je jedna stvar. A ja nisam znao da kako se ponaša mašina kad se sočivo zaprlja. Eto i to je prvo iskustvo koje sam juče naučio. Kako se ponaša mašina kad se zaprlja sočivo. Upravo se ponaša ovako. Vidite vi što ona prska ovdje radi nešto. Vidite vi šta je ovo. Kakav je ovo profesionalni var, a? Također i ovdje. Nešto je prskalo. Nešto probavao sam. Neće. S ove strane isto tako. Nešto tu, nešto prska, nešto radi. Ja ne znam šta je problem. Kad ono? Problem gas. Morao sam da idem za drugu bocu. Pošto logično boci moje koje imam, Meser, ne puni ili ti ja, kako sam kupio argon, ja nisam imao pojma kako argon funkcioniše i što treba se radi. Pa sam morao da odem da kupim. Kupio sam i bocu, a u boci gas. I ovo vam je argon 5.0. Tako se bar zove. I sada, kad vi odvrnete ovo čudo, o što ovo teško, majko. Ovo se ova boca ne treba da, kažu, više bude od 10 ovih potrošnja, 10 litra u minuti, a ja sam stavio na 20. Smanjit ću to kasnije da naštelujem da bude na 10 ili približno možda malo više. Ovdje je jedna kamerica, stavio sam filter, jedan na nju. Evo ga, filter. Da bi mogao var da snimim lepo, jer juče gledam snimak, nije var odrađen. Zapravo nije snimio var kako treba, jer ne može. Stavio sam ovdje ove aluminijumske parčiće da sada napokon probamo i aluminijum. Da vidimo kako funkcioniše i taj deo. Tako da se sada bacamo na posao da izvarimo aluminijum i da taj deo sredimo. Neke stvari koje, ne znam, znate oko lasera ili ne znate, ja ne znam. Ja ne znam jer novo je, ovo je se novo za mene. Je ta da ova žica ovdje što vidite, ova, što kažu ljudi, to je masa. Pa zar stvarno mislite da masa može da bude ovako tanka? Na 8,5 kW ove mašine stavite da bude masa onolika mala žičica. Čekajte da upalim prvu mašinu. Da je spremimo, da je zagrejemo malo. Kaže, to je masa. Nije to masa, ljudi, to je samo kontakt žica. Masa bi trebala da bude debela ko stativ. Međutim, ovo je samo kontakt žica. A laseru ne treba masa, već kontakt žica. Ja kad bi sad tu žicu uzeo i stavio je tu na pištolj, evo bi bio ko Rambo. Mogu bi da pržim sve oko mene. Ovako. Jer sad imam direktan kontakt. Ovo je samo prekidanje ili kontakt.
Tako da, eto, još jednu stvar koju niste možda znali, jer nisam ni ja, eto sad znate. Mašina je i dalje podešena na 1500 maksimalno. To je neka, da kažem, jaka, ali ajde. Sad ćemo ovdje gdje smo ovo ovako ispljuckali. Ovo sam juče probao kad je došao gas i gledajte što se dešava kad gas ima, šta radi. A ovo kad nema gasa i još kad je sočivo, zaprljano. Zato sam ja se pitao što sam dobio 50 sočiva. Pa dobio sam 50 zato što se prljaju. Pogotovo ako radite sečenje i konkretno i ovo. Čišćenje, tek onda se prlja. Da, šta sad radimo? Sad ćemo ovaj aluminijum da odradimo i nadam se da će da bude snimak dobar. Pre samog rada znate šta je potrebno. Zaštitne rukavice, provjetravanje i naočare zaštitne. To su stvari bez kojih nemojte da počinjete da radite što se samog lasera tiče. I ovako jednako i provjetravanje, ajde, to je radi vaših pluća, izduvnih gasova, ispusnih zapravo koje, pogotovo u aluminijumu. Tako nemojte da se zezate. Ja sad ne znam gde su mi naočare. Ako može neko da mi kaže gde sam juče ostavio zaštitne naočare. Je li vidio neko od vas? Ćutite, a? Nije niko vidio. Ako. Sad konkretno prelazimo na varenje aluminijuma. Sad ćete da vidite vi. Prebačeno je na žicu od 1 mm. I sada možemo da pređemo na varenje aluminijuma. Idemo od gore na dole. Chiller se uključio i ja mogu da krenem. Za ove radove, konkretno varenje aluminijuma, vam ne treba ni ovo čudo, kako se zove. Treba vam četka, ne treba vam čak ni... Ali zato je materijal aluminijum, kao aluminijum prenosi baš temperaturu, tako da moram da držim s nečim što nije ruka i rukavica. Sad smo odradili prvu. Malo da je zavarim za ovo. Tako to izgleda. Var na prvoj. Samo mogu da vam kažem da je vrelo. Nije što kažu ono... Nije vruća. Kod aluminijuma je druga priča. To je var. Sad ćemo i drugu. Ovdje kao što vidite nemamo var, imamo možda malo na početku, to je ono pljuckanje od juče, ali konkretno nemamo var.
Od juče se ni ne računa na var, da je var. Sad ćemo i ovaj deo da rešimo i sredimo. 60 je brzina žice, nadam se da tu ne grešim, da to nije mala brzina. Ali pre toga moram da uključim usisavanje ovog vazduha. Ili ne moram, za ovako malo ne moram. Ovo je druga odrađena. Vreme mogu da vam kažem da ovo izgleda prelepo. Pogotovo što radim aluminiju. Kad sam ja radio aluminiju, ljudi? Za sečenje metala vam ne treba konkretno ništa drugačije podešavanje od podešavanja za varenje. I da vam pokažem konkretno šta se menja. Za sečenje konkretno se menja, se postavlja ovo. Znači, ova se konkretno postavlja za sečenje metala. Kod sečenja konkretno morate da budete obazrivi i morate da pazite. Ja ne želim da isečem ovaj sto ili da ga uništim, tako da ću da probam parče. Evo, konkretno ćemo da probamo ovo parče aluminijuma i ovo parče crnog metala. Ovo je debljina 3 mm, a ovo je 1,2. Pa ćemo probati jedno i drugo da vidimo da li mi možemo to da isečemo. S tim da sada moram da pazim kako to radim jer ne želim da upropastim sto. Stavit ću ovu poziciju ovako. Sada jebi ga. Koja kamera to vidi? Pozicija ova. Kamera vidi. A iz ove kamere se ne vidi. Ako nema snimak dobar na onu kameru, ne basno. Ja nemam ovo kilimovi da sečem 300 put. Ovu kameru ćemo da stavimo ovdje. Pozicija sečenja je ovdje. I sada bacamo se na sečenje. Snagu ste vidjeli, podesili smo. Naočare su na oči. Lenjir sam uzeo, to je ovo je lenjir. I da probam ovo parče da izrežem. Da napomenem šta je mnogo bitno. Znači sada, ajde da skinemo ovu kameru pošto ona ima filter. Sada, to sam zaboravio taman da napravim propast. Ovo je, znači šta radimo sad? Ovaj ovdje kanister uključujemo na kompresor. Vidite tu, ne još. Dobro je, nisam zajebao ništa. Gas zatvaramo. Vadimo odavde i bodemo tamo gdje smo rekli iza. Uboli smo tu. Znači isti je postupak, samo što menjamo, umjesto gasa stavljamo vazduh. I sada možemo da ubodemo u kompresor. Sada smo pod
pritiskom vazduha. I sada možemo da pristupimo sečenju, za malo da zaboravim. Znači ne radi se sa gasom više, sada se radi sve sa vazduhom. Dok se ja naštelujem, prođe dan. Uzimamo rukavice, stavljamo zaštitne naočare, uključujemo ovu ludu ventilaciju. I možemo da počnemo da sečemo. Sljedeća stvar koja se radi, čišćenje metala. Za čišćenje skidamo ovo čudo, prvo gasimo laser, tako. Skidamo dizum za sečenje i sada ide totalno deformacija ili ti procedura totalno drugačija. Evo sada da vam konkretno kažem šta se sada radi. Sada moramo da zamenimo kompletan, ljudi, ono što se zove focusing lens ili ti fokusno. Ovo nisam menjao od kad smo počeli, ali sad moram da ga zamenim, jer za čišćenje metala ide focus lens od 800, a vadi se ovo za varenje i sečenje. Procedura je totalno drugačija. Za proceduru ovu koju sad radim, treba mi dosta rekvizita. Znači šta sad radimo? Otvaramo deo, zapravo prvo što radimo, skidamo ovo čudo, skidamo ga, ošrafljujemo ovo. Da bi nju izvadili moramo da imbus ključ upotrebimo, ovo čvrsto se stegne, znači da bi izvadili mora da upotrebimo imbus ključ i ošrafimo malkice ovaj deo da bi ona krenula da izlazi napolje. Stezna čaura, ona se vadi. Šta se sljedeće radi? Možete i ovako, a možete i ovako. Znači najbitnije je šta? Uzeti ljepljivu traku malo. Ovdje sad ne treba rukavice, ja ne znam šta je meni. Uzete malo ove trake, krep trake. Tako sam kako ću pola sobe da... Znači šta je bitno? Zatvoriti prostor da ne upada prašina. Mnogo bitna stvar. Jer će ovog trenutka da skidamo nešto što se zove takozvani ti lens. To radimo tako što ošrafimo ova dva šrafa. Ali ja neću to da radim bez magneta jer su vrlo mali šrafovi. Može mi da se desi da mi ispadnu, da ne znam gde su. Znači bitno je da imate šrafciger dobar, da skinete ova dva šrafa ovdje i da ih odložite na sigurno, da ih ne bi izgubili, da ne bi se zezali poslije da tražite druge ovakve. Ova mašina sada pravi duo ventilator i može mi ugura unutra prašinu. Ko na đavo sad se uključio. Ovaj chiller. I šta je sad bitno? Da ne gledate mene više nego ovo što radim. Skinuti ovaj deo, kao što vidite, izvaditi fokus, lens koji je ovdje i ubaciti drugi. Upravo kao što sam ja sada radio. Kao da je nuklearna fizika. Ovo ćemo da stavimo zaštitu unutra. Kad ste vratili ovo nazad, skinete samo i našrafite ovo. Znači više vam drugo ništa ne treba. I ovako vam je aparat spreman za čišćenje metala. Znači kod čišćenja metala šta se još radi? Ja ću da vam objasnim i ovo ovdje. Znači kod čišćenja metala sprema se pištolj u ovaj položaj i ovako da izgleda. Druga stvar koja se radi, restartuje se sistem.
tako što ćete da otvorite ovo plastiku, a ne preko plastike. Kažete ovako, laser cleaning system, please confirm whether to continue. I sad ješ ovako, i sad moramo da ugasimo laser. Palimo laser i ovdje ćemo da dobijemo totalno drugačija podešavanja. Sada je laser cleaning mašina. Podešavanja neću da diram ništa. Frekvencija je 2000, duty cycle je 100, 1500 je snaga najjače što može. Na 120 mm scanning i scanning frequency je 100 Hz. Laser je uključen. Sve je sređeno, možemo da spustimo zaštitu. Da upalimo. Sačekamo malo. I uključimo laser. Sada je laser u modu čišćenja. Kao što vidite ispred mene, vidite ovu liniju, to je koliko čisti. Znači, gledajte da bude fokus što bolji, to je najjače čišćenje. Nadam se da vidite ovo. Znači, što je fokus bolji, to je čišćenje jače i bude najjače. U ovom slučaju sam spremio ovdje, kao što vidite, jedna korodirana, kako kažu sad, rđava cev. Ili ti kutijasti profil. Konkretno kod ovog kutijastog profila koji trebam da metem rukavice prvo na ruke. Ja mogu da radim što hoćete ljudi, da napravim Eiffelov toranj, ali da objašnjavam. To mi toliko ide, nikako da to ne možete da shvatite. Sada ljudi moji imamo ovdje rđav profil, kutijasti, koji ćemo da, vidite ovdje kak je lijep, a ovdje je rđav, koji trebamo sada očistimo. Ovaj rđavi profil treba da očistimo, kamere vide. I ova treba da dođe malo bliže da vidi ona kako treba. I sad ćemo ljudi da uključimo ventilaciju. Pošto bez ventilacije su serem. Moram zatvorim vrata. Snaga je uključena, laser je uključen. Sada trebamo samo da krenemo da čistimo, ali da stavimo pre toga naočare. I posmatrajte vi ovaj posao sad. Šta da vam kažem ljudi, vidjeli ste da ugasim laser, da baš mnogo se ne igram sa tim, sada da vam pokazujem, ne znam šta, kako radi, vidjeli ste kako radi. Znači ovo vam je čišćenje metalnih
kutijastih profila ili ti rđavih profila, to je čišćenje, ljudi. Kao što vidite, očišćeno je zajebalo vek. Ma šta je? Ovo se zove ovdje kad zapinje četka, a vidi ovdje. Gdje da zapne? Očistio ga bre kakva fabrika. Znači to se, ljudi, zove čišćenje lasersko. Šta dugo da vam kažem? Nemam šta da vam pričam, sve 3 funkcije sam vam pokazao kako funkcionišu. Sada se bacamo na druge stvari. I sada editujem video, tamo vidim da sam zaboravio jednu mnogo bitnu stvar da odradim, a to je čišćenje metala od rđe smo odradili, to je kockastih, kutijastih profila, ali nisam skidanje farbe. Ovdje, kao što vidite, imamo jedan držač klime koji je farban i koji trebamo sada da tu farbu skinemo. Sad ću ja to da vam prezentujem, pošto sam spremio, a nisam snimio, sad u editu vidim i evo me, vratio sam se nazad da vam snimim samo i ovaj deo što se tiče čišćenje metala. Palimo ponovo laser. Pošto mi je sve priključeno u svakom slučaju, nema mnogo da se zajebavam što se toga tiče. Samo da zakačimo masu negde. Laser je upaljen. Sve je priključeno. I sada možemo konkretno ovo parče da očistimo. Ja se nadam da će ovo da stoji ovako. Da vi to vidite malo bolje. Kao što vidite, zrak lasera je tu i možemo da upalimo samo ventilaciju. I ljudi, na kraju dana, šta da vam kažem, vidjeli ste šta ovo čudo može, kako može i koliko može. Malo nervoze, kidanje živaca, jer rad sa ovakvim stvarima, pogotovo prvi put, je mnogo teško. Maltretiraju me. Jeste, ljudi, mnogo je teško.
Ne vidite sve iza kamere što se dešava, pogotovo ne kad ovaj pištolj klizni treba da padne dole. Džigerica mi se okrene unutra u mene. Kad treba da padne ovaj pištolj, što moram ovaj stalak njegov ovde, moram da ga premestim negde na pristupačno mesto, da ja mogu da držim taj pištolj kako treba. U suštini, da se vratimo na ovo. Ljudi, Haotian Laser, kineska proizvodnja, kineska firma, nemojte molim vas ono što sam vam rekao, da mi neko priča nešto. Kinezi ovako, Kinezi onako. Moram da vam kažem jednu činjenicu ili fakt jedan. 92% lasera koji se plasiraju, ovaj se zove Đura Mutavi, ovaj se zove Tuta Kolera, ovaj se zove Đoka Molnar, ovaj se zove Đoka Puškar. Dekoracija je drugačka, dekoracija je drugačija, nazivi su drugačiji, imena su i Mirko i Boško Buha i Đura i Đoka, ali suština i srž je isto. Video sam prezentacije po svetu mnogo, kod nas ne toliko, možda 2-3, ali prezentacije u svetu, ne ni 2-3, možda 2, a u svetu ima više. Znači, sve je isto. Drugačiji su modeli vizualno, ali sve unutar ovoga je isto. Tako da potiče od iste mame i siše od iste sise. A ono što će neko da priča, ovo je sada nemačka marka. Nemačka, ne bre. Nemac je našao pamet pa otišao tamo i odradio za sebe. Znači, cela fabrika ima da radi zove mesec da radi za tebe, bre. 1000 aparata ima da napravi samo za tebe. Zove se Franz Josef. Tako da znate, Kinezi su budućnost. Šta reći, a ne zaplakati? Prvenstveno, da se zahvalim Pascal Liu. Ovdje vidite Pascal Liu i broj telefona čoveka koji je meni omogućio da ovo stigne bez ikakve carine. Tu informaciju da vam dam, znači kad kupujete laser konkretno, posetite sajt obavezno haotianlasercnc.com, imat ćete u opisu ovog videa sve informacije, ali u svakom slučaju, kad upišete to i kad pogledate, odite i vidite da vam ja ne pričam koje su cene, cene su variraju i promenljivo, zavisi od aparata do aparata, ali jednu stvar morate da znate, ovo su ozbiljne mašine, ozbiljne mašine. Carina, znate koliko me je koštala da laser dođe. Neki su mi rekli, vodi računa kao ako ide brodom, platit ćeš brodarinu, platit ćeš pretovare, izaći ćete đavo i po. Ljudi, ovaj laser je došao u Drmno 4. septembra na Stefanovog rođendan uveče oko, mislim da je bilo 10 sati, kombi je stigao, evo vam ovdje sada, neću u ovaj deo, ali u ovaj deo ćete vidjeti mali video kad je stigao. Ovo što vidite, to smo mi istovaramo posle, jer imalo se, hvala Bogu, dosta na rođendanu. Pozdravljam i Janu ovom prilikom, ona je snimila ovaj video. On je došao i ja sam sada papir potpisao i sad očekujem da vidim, zapravo, prvo što mi je bilo neverovatno, stiže laser kući. Kontaktira me jedan Kinez na Viber i piše mi nešto, ja sam mislio neko me sprda zajebava. On meni kaže, imate paket iz Kine. Ja kada vidim neki, zove se kineski, ali mislim jebe me neki, zajebava me neko. Međutim, ko si, on piše, ko sam, ko je, i dalje ja, šta stiže, koji aparat stiže? Kad mi on rekao, laser cleaning machine. Kad mi rekao, brale, oči mi se otvorile duplo. Jakam da, taj sam, da li adresa, taj da, za dostavu, kad sam čuo, jakam da, sve je to tako. Jer ja sam očekivao da stigne u Beograd, iz Beograda da me kontaktiraju carinska služba, kao što i svaki paket koji mi stigne, pa ja kažem, na primjer, prebacujem na ovu špediciju koja će da mi završi posao, pa onda prebacim na špediciju koja mi završava sve pakete koji mi stižu iz inostranstva, špedicija mi izbaci svoj račun koliko sam im dužan da platim, carina daje svoj račun koliko sam njima dužan da platim, onda oni odu na sajt, konkretno haotianlasercnc.com, pogledaju mašina, toliko je jaka, ta mašina koliko košta, na osnovu toga ide taj carina, PDV i tako dalje, tako dalje. Mene je trebalo da izađe negde da ne lažem. Pa izašlo bi me
2.500 evra sigurno, možda i 3. Međutim, ja pitam Paskala, kad je stigao laser, kad je kutija već u dvorištu, ja kažem, da li ovu informaciju treba da podelim na internetu? Da kažem da ko naruči mašinu, nema dodirne tačke sa carinom, sa špedicijom i tako dalje, već paket stiže direktno kući. Kaže, da, slobodno podelju tu informaciju, jer mi tako radimo. Mašinu dopremamo do kućne adrese. Znači, iz Kine do kućne adrese. Da ne lažem sada, u telefonu mi je tačno dao tracking broj, da pratim čak brod gde je paket. Brod je išao na 300 mesta. Verujte, kad se setim, ja pogledam, te je, ne znam, Španija, te je, ne znam, Grčka, te je, ne znam, zapravo on je išao celom onim delu okolo, ali išao u Španiju, ne znam, Italija, ne znam, dole. Ja se pitam kako bre Španija i Italija nije stao u Crnu Goru, pa nisu, oni ne funkcionišu tako. Stigli su Grčka, otišli su Turska, ceo taj deo. Posle to sa broda spušteno dole, krenulo je valjda kopnenim putem, to jest možda kamionom ili vozom za Beograd i u Beogradu je stigao. Tako da ljudi, ova mašina je putovala punih 2,5 meseca. Zašto je putovala, i to da kažem? Mogli su mašinu da mi pošalju avionom. Da. Mašina avionom ne može da stigne zato što u mašini postoji... Mašina u sebi ima freone. Tako da ne sme da putuje avion. Freon je u delu dole, u raskladnom delu, ima dupli sistem. Ima sistem hlađenja i sistem grejanja. Znači, raspon u kojoj temperaturi možete da radite, plus, minus. Znači, ako radite u hladnoj prostoriji, kad upalite sam laser, on zagreje vodu na svoju neku temperaturu radnu. Ako je pretoplo, on ohladi vodu i konstantno mislim da drži 25 stepeni. To je neka srednja temperatura. Zato zbog toga nije mogao da putuje avionom, niti jedna mašina od ovih ne može da putuje avionom, već samo brodom. Što se tiče ovoga, Hotian Laser je firma koja je počela da radi 2003. godine, kao što ovde vidite, možda i ne vidite. Posluju od 2003. pune, koliko već, 22 godine rade, tako da to nije malo iza njih, stoji 22 godine rada. Spakovali su ovu mašinu ovako neverovatno, možda će to u budućnosti biti mnogo jače. Za sada je ovako. Dobio sam dosta propratnih delova uz mašinu, sad ne znam da li se to dobio uvek, mislim da da. Dobio sam dosta glava, dosta kablova, dosta tih delova koji ovu mašinu održavaju u radu i životu. Sad taj potrošan materijal isto tako, ne znam koliko košta sam pištolj, zato ga čuvam ko oči u glavi, mislim da nije jeftin. Do duše, nije samo pištolj taj koji radi, već kompletna mašina, ja ne znam sa koje strane je ova mašina, ja vam nisam pokazao unutra kako izgleda, ali ne znam ni da li mogu da vam pokažem. Moguće odavde da vam pokažem malo kako izgleda ovo unutra, pošto to vam nisam pokazao uopšte od samog početka kako smo počeli da radimo, ali evo, znači imate dva nokta ovde, jedan i drugi otvorite i unutra vidite šta je ovo. Vidite vi ljudi šta je ovde. Mala elektrana. Mala elektrana. Ovo vam je hladnjak, kao što vidite, sklopke, osigurači, kablovi, dole vam je sam driver, svašta nešto je sa ove leve strane. Kako se otvara, tako se i zatvara zapravo. Tako da vam otvorim i ovu drugu stranu. Ja se nadam da i ovde nešto ima ili nema ništa. Da skinem ovo crevo. Budite tu, nemoj da vrdate. To je ono što sam rekao ljudi. S ove strane vam je sam kompresor, freon, kanister za vodu, 18 litara stane vode ovde. Dole vam je opet neka čuda. Ovde su pumpe, kanisteri, freon, kompresor i tako dalje u ovoj strani.
a ona strana je samo struja. Podelili su strane, nemojte vodu i struju zajedno. To su i uradili, nisu stavili vodu i struju zajedno, već posebno. I to je to, ljudi, što se tiče današnjeg dana i rada sa laserom. Vidjet ćete, u deskripciji ću ubaciti sve. Tagovat ću ih, također i na Instagramu ću izbaciti story i svuda gdje šta treba. Ja vas pozdravljam, hvala što ste gledali još jedan od videa na kanalu Čaletova radionica. Ovo još nije otišlo gore, prebačeno je ovdje. Radionica je malo sada okrenuta drugačije, kao što vidite. Tako da, ljudi, da, pozdravljam vas, hvala. Podržite ovaj video, lajkujte, komentarišite, dajte mi stručna mišljenja ako neki ima iz struke koji radi ove stvari, koji je sa laserima u poslu duže vreme, a ja nisam, ja sam počeo. Ne zamerite ako sam nešto loše izgovorio, nestručno, ne školovano, jer nisam niti stručan, niti školovan, ali sam uporan. Pozdravljam vas i do gledanja u nekom od narednih videa, a do tada živ bili.